Bek da vidim ovo što se prozivaju. Moj novi video danas, novo je za svoj dinar, eto, sve pozitivno. Ima loši stari ovog videa, ne kao content, kao content. Ja sam bio svedok kad je neki čovjek Među dao 50 evra. Znači dao mu 50 evra na ulici ovako, bum. Ja ga gledam. Može i meni čeko. I više puta sam video, bio prisutan kad mu je davao neko tipa 1000, 2000 ili tako nešto. A informacija bitna, ko Kimi u klipu sa Međijem. Brati, da si spremao. Nasilje na decom, šta? Kako nasilje, burazeru? Pa nisam ja kao ti, Michael Jackson. Da spava neki klinac kod mene. Ali ja protiv Magica takmičim. Dečko, zoveš ga 60 put u svojim klipova Magic. Ja sam ga nazvao Magic, tako ima da ga zoveš. Kraj. Pa šta je on kjer da ga ti nazoveš, pa kao treba tako ga svi zovu. Obi se zove Obi, pa ga ja zovem Muđa ponekad, buraz. Šta si izložio li kao nešto? Brate, ovaj mali, ljudi, ovaj mali je tri put jači lik. Kaže, fake je Lux, fake 1x1. Ne znam. Ne znam, pravo, kaže, ne interesujem. Ali kao zanimljivo mi je da pogledam da ispratim šta se dešava. Nisam gledao YouTube klipove od kad sam krenuo na streamen. Tad sam prestao gledam YouTuberima klipove. Prvi klip koji sam pogledao posle godinu dana bio ovaj Kimijev sinoć. Aj ovde, iza i bro. Vi niste svesni koliko ovaj mali... Tri put jači lik od koga? Od Med? Ali mislim da nije fake. Ovaj... Znam da baka ne radi nikad ništa fake. Ko ne lajkuje, da bog da mu djeca pila vode za humatora. Hvala ti Lakiću na donaciji. Ne, kakvim god sam ja sad uzmanjio, ali znam da ne radi, ali... Ne znam, ne znam šta bi vam rekao. Nije ni Kimi tip, nije ni baka tip koji bi radili fake drama, ne vjerujem brate. Mislim da je ovo samo peckanje, ovo nije drama brate, 100%. Trenutno, makar ne još. To će zavisiti vjerojatno od Kimijevog, da li će Kimi odgovoriti njemu na ovo. Ali, ovo je samo neko peckanje, znaš. Kimi se vjerojatno izrevoltirao, brate, što je ovaj snimio klip s Međijem, ono zašto prosi. A, ovo me je smetalo što ga je ovaj ispeckao u tom klipu. Tako da, ne znam. Pozdrav za tebe, Acu Petrušiću. Ne znam. Ili će stanut sad, ili će biti baš jaka drama. Znači, vjerujte mi. Ili će stanut sad posle ovog klipa, ili će da bude... Do diss track. 100%. Kad ti Međi više nije dobar, kad imaš neki problem sa njegovim čaretom, on više nije dobar, sad je Ibro tri puta bolji. Pa snimi sa njim Ibrino prvo kupanje. Međi još je okupao prvi put, sad snimi s njim, brati, ima da izgrmi klip sigurno. Ibrino prvo kupanje. Mali, ono, pre sladak, pre zanimljiv, znači ne možete da verujete, ono, treba da ga, šta god da ga pita, znači svaki njegov odgovor je ono pres. Pa stavi njega da ti bude na sajtu za tuh sebe. Ne, ljudi. Nije ovo fake sigurno. Ovo nije fake 100%. Ne, ovo nije fake 100%, jer ne bi ga ovo za duksa vidio opet. 100% nije fake. Znači glavu dajem. Što se nalaze ovde, gde se nalaze i dalje, ono u knezu, jebi ga, alam. Neću komentar sa ja nešto, znaš, neću se ubacati to. Samo to gledam kog gledalac, interesantno mi da gledam, jebi ga, vrat. Pa brate, roditelji rekli, šta ima ti tu da se praviš pametan, buraz? Real! Tebi čale kad kaže, moraš ideš u prodavnicu i neki li... Samo da uzmem... Goranu. Još neću... Nek ti kaže, e, evo ti bonbon, kao, nemoj u prodavnicu. Sigurno ćeš da kažeš, aj, daj mi bonbon. Čak i da uzmeš bonbon, otići ćeš u prodavnicu zato što slušaš Čaleta, jer ti je Čale rekao da moraš ideš u prodavnicu. Isto tako, Međi mora da ide u knez da prosi. Slušaj. Kaže, kum Armin, Ibro venti ili kriv za sve? Kume, nije Ibro, taj iz njihove priče što oni sad pričaju, to je neki mali, ne paša. Loše je što mu glorifikuje, brate, prosjačenje, znači to je jedino loše, kontent ko kontent... Glorifikuje, znaš, on je sad elokventan, akademski građanin, glorifikuje prosjačenje. Nije, ja se sprdam i ja ga nekad sprdam, a Međi koliko si isprosio, bla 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 i to, ali brate, i najveća problem vezi Međi je to prosjačenje, i samo treba negde u video da pomene, samo da kaže, tipa ne znam, ono, Međi nemoj da prosiš, loše je Međi. Jeste da, snimam klip, takmičimo se ko će više da isprosi, i onda mu kažem, e Ani, nemoj da prosiš. Ne znam ja. Ne znam kad se rodio čovjek. Ova pomagaj, znači treba, pomozite ljudima koji... Ova klinka, znači znam i nju, ova klinka, ljudi vi niste svesni, ona je jedina osoba u knezu koja vjerojatno zarađuje više od Međija, zato što... Pa to najbolje da priča to da ih neko savata da im uzmu, da im zatimaju pare, brate. Šta te boli kurac,
ko koliko zarađuje od njih, burac? Ili da im navuče komunalnu policiju na vrat. Kao, gle, ona zarađuje xxx para, ali kao neću ja da pričam o tome. Sutra komunalci, halo, dobar dan, ili imate dozvolu za rad? Ti si, evo te. Glupo je da priča o tome. Šta te briga koliko ko zarađuje? Šta te boli, kurac? Ima... Na kraju drame, bake, kimi... Vuki, ti si lud. Šta ima Vuki? Ova mala glupost, kimi je strana što priča koliko zarađuje. A glupo je za ovu ribu što je rekao, znaš. Ali za Magic je ono, šta, ne znam, brate, mnogo je nezahvalno da ja tu bilo šta komentariš. Neću da dajem neko svoje mišljenje, brate. Imaš svoj... Njihova drama, kažem vam, meni je samo interesantno da je gledam, brate. Nije mi zabranjeno javna soba klipa. Mogu da gledam, realno. Život, živi svoj život. Svira. Znači ona dnevno, dobro, neću da pričam, ali puno uzima, znači stvarno puno. Skupljamo, pa koliko daš? Da. Mrti, gledaš u tuđe džepove, ono, onaj lik koji kad jede za stolom, jede, gleda kao, ali ti si dobio više mesa nego ja. On je taj lik. Ja znam da loše žive i sad kako da ti to odvučeš od njih kad znamo da već kao loše žive, a od prosjeća... Znam da loše žive, a loše žive, buraz. Zarađuju dosta para što bi prestali, misli, evo ga, biznis, buraz, biznis je to. Znači, uzimo i dosta i sad ti, kako da to promeniš, ne znam, baš je komplikovano. Okay, pa što bi promenio, buraz, šta će Magic da radi ako ti njega, evo, samo pomogneš i zvučeš ga iz Kneza, šta će da radi? Nađi mu posao, organizuj mu sve da radi, da ovo, da zarađuje više para od toga u Knezu. Zašto bi Magic otišao iz Kneza ako on nema razlog da ode, nema motivaciju da ode, zarađuje više pare, još mu tata govori. Pa njegov ćali bi bio u fazonu, pa top, nek radi nešto konkretno, daj da zarađuje više nego što zarađuje sad. Nemoguće to da se desi, i šta ima onda ovo? Ljudi, koliko ima Magic godina uopšte? Koliko ima Magic godina uopšte, da li neko zna? Koliko, 7, 8, 10? Stvarno ne znam, bez 10 godina. Druže, ja 10 godina, da mi majka euro da ima muško lošiće, osam se bogat. Ko je, ne znam, mislim. Co, ko, jesi ti naručio dostavu? Pa ko je? Ma nismo naručili ništa, bre. Stiglo je? Stiglo? Da. What the fuck? Imam problem, ljudi, bez zajebancije. Krsta mi svetog, neka riba mi, ljudi, non stop. A, ja, samo pitan na žensko ime. Ljudi, znači, za 3 mjeseca, koliko ja živim u Garden? 3 mjeseca. 3 mjeseca mi, brate, makar 3 puta nedeljno neka riba naručuje dostavu. Evo, bez zajebancije sad. Neka Ema, tako nešto. Znači, 3 puta nedeljno mi dolaze dostavu koju ja ne naručujem. I piše na ime Luka Bojević, ali narudžbina od neke Eme Likuše. Nemam pojma ko je. Vjerujete li vi šta se meni dešava? Neko će mi pošalje krsta mi bombu u picu 100%. Sprdan se. Među ima 10 godina, brat, kažem, ja ne znam, kad sam imao 10 godina, burad, meni je euro bio pojem. Meni je euro bio pojem. Jedino što bih ja ovako iz perspektive kao nekog onog trećeg lica rekao, brate, Magic treba da ide u školu. Magic treba da ide u školu i da se obrazuje. Sve ovo top. Sve ovo top. Ali mislim da Magic treba da ide u školu, što je vrlo mala vjerovatnoća će se desiti. Ali realno to treba. Ne znam, ja to mislim. Sad možda mi je glupo mišljati, zato neću pričam puno. Baš me zanim sam da čujem oko čega su se posveđali. To onda se tu meša i biga, porodični biznis. Ma najgore što mi nije besplatna dostava. Ne naruče na me dostavu da je džabe uzmem. No mi naruči dostavu, bude dostava 5000 dinara. Kvala, druže, ne mogu pojedem 5000 dinara. Ja bih ga, to je tako, ne možeš to da promeniš. Te budarila kriza, uzeli mi lamba. Ti najjači, druže, da brate, se... leba ti nešto. Ja sam najjači. Oh! Znaš kako kažeš? Kralj koji za sebe mora da kaže da je kralj, nije kralj. Ali ja kad kažem da sam najjači, to je konstatacija, to je istina. Vidiš da mi ljudi na ulici govore da sam najjači. To je činjenica. Što ti radiš? 1000 dinara. Kakva glupač. Devojko, izvini što si ti ovo rekao, ali morao sam da ti ovo kažem. A što ti sad prodjevaš tu klinku, ni ne znaš? Ne znam, brate, meni je ovo dosadno, ne mogu. Ne, izašao sam iz tog svijeta te drame i to, brate, ne mogu. Stvarno nemam živaca, brate. Bilo mi je interesantno onda kad sam se svađao s WM-om zadnji put. Kao, bilo mi je cool. Ja, tu noć, u tom trenutku, jedna kao šutra, brate, ne. Dramio sam, svađao sam se, izašao sam iz toga. To mi je baš nepotrebno. Baš mi je nepotrebno.